Ćao, ja sam Mariza i ovo je 10 stvari bez kojih ja ne mogu. I kao što vidite, on je sad malo legao da spava. Prva stvar bez koje ja ne mogu je moj pas Noa. On je muško, iako nosi roza džemper, iako svi misle da je Noa žensko ime, a zapravo nije. Ja od kako sam ga dobila, ja spavam sa njim, ja jedem sa njim, ja ga svuda vodim sa sobom. Jedino ponekad je malo nezgodan kad ga odvedem na neko snimanje zato što laje, ali ga stvarno svuda volim sa sobom. Njega toliko volim, on je toliko dobar i umiljet, čak sam ga učila sve moguće trikove, možda bi mogla da vam pokažem sad neki. Nošo, sedi. Sedi, Noa. A ne, pa dođe vamo da sedneš. Ajde, sedi, Noa. Bravo! Daj šapu. Daj drugu šapu, dobro. Daj malo pre vremena. Lezi, Noa. Lezi. Bravo! Skoči. Bravo! Šta, da, pričaj, Noa. Pričaj. Pričaj, kako pričaš ti? Pričaj. Bravo! To sam ga naučila. Učit ćemo još ovih dana. Ako njega ne mrzi, pošto je malo nervozan dok uči trikove. Ali eto, mi se mnogo volimo. I sljedeća stvar bez... Noa! I sljedeća stvar bez koje ja ne mogu su moje kartice. Ja nikad nemam novčanik kod sebe, ne znam zašto mene mrzi da nosim novčanik, a možda i zato što imam oni veliki, imam male torbice i onda stvarno nemam nigde nikako da ga nosim i onda sam se ja sad, evo na primjer, učlanila sam se u Lagunu, imam Lilijevu karticu, zdravstvenu knjižicu, imam karticu za Teranovu, ljubimci znaju zašto, Pet centar i tu sam član neki, ova je kartica, koja je ovo kartica bre, ovo mi je kartica za banku, ovo je samo papirić, to nije važno, lična karta i ova, još jedna kartica za banku i još jedna Lili kartica. Ja toliko kartica imam, ja nigde ne idem, ja uvek ovako sve ove kartice kao neku knjigu stavim sebi u torbu i retko kad ja imam keš kod sebe, skoro pa baš retke situacije, eventualno ako mi neko da, a ja njemu platim nešto karticom. I tako, evo, imam ih koliko god hoćete, koliko vam volja, mogu da prodajem ako neko hoće da kupi od mene možda neku karticu, ali ja uvek imam kartice kod sebe. I sljedeća stvar bez koje ja ne mogu u posljednje vreme je ovaj držač za telefon koji nosim kad imam neki nastup ili neku svirku. Zato što ga ja stavim ovako na stalak i stavim ovdje svoj telefon i onda mogu da, ako ne znam, da čitam repertoar, da čitam tekst i ovo je stvarno mnogo dobra stvar jer onda kao evo mi ga ovdje telefon. Jer mi je nekako ružno da ja ovako sad izadim telefon i kao pevam sad, na primjer, ne znam, tekst i ja kao držim mikrofon i kao gledam tekst. I onda mi je mnogo lakše ovako ga ja stavim ovdje negdje sa strane i onda malo ovako kao zvirnem da vidim šta se tamo dešava i onda mi kao nije toliko ružno. Tako da ovo do jaja stvar, ko želi može da kupi. Mogu da vam da, evo, ozbiljna preporuka, ja bez ovoga stvarno ne mogu u posljednje vreme. I sljedeća stvar bez koje ja ne mogu su ovaj vazelin za usta, odnosno vazelin. Ja ne znam zašto se ja ovdje glumim neko ludilo. Svakako, na ovo su me navukle drugarice, one su krenule prve ovo da koriste i ja sad imam sve moguće boje, dezene, sve moguće vrste ovih labela i stalno su mi suva usta i onda kad su mi suva usta ja nemam labela, krenem da ližem usta, onda mi još više ispucaju usta i onda to bude katastrofa. I onda sam evo nakupovala koliko god hoćete ovih kao vazelina za usta. Najviše mi se sviđa ovaj od kokosa. On i ovaj nešto nije loš, mada mi je nekako malo mnogo tečan, nekako mi je lepljiv mnogo, ovaj mi je onako više prija. I dugo mi onako stoji, budu mi masna usta i onda nemam potrebu ni da ližem usta, a i plus, znate kao, nisu mi ni suva više i tako. I sljedeća stvar bez koje ja ne mogu je Gelore Voice, ove pastile za grlo. Inače imam ovdje neku, mislim da ovo od naranđe ili tako nešto grozno, citrus mentol. Bljak, odvratno je. Inače volim od višnje i stalno ovo kupujem, sad sam ne znam zašto kupila pogrešno. Pošto sam ja pevala dugo u horu, mi smo stalno imali ovo za grlo i onda svaki put kad treba nešto negde da pevamo, mi smo ovo koristili. I meni to prešlo u naviku i sad kad god negde pevam, da li je to bilo za emisiju, da li je to svirka ili što god, ja uvek imam ovo kod sebe i uvek jedem ove bombone. Ja mislim da svi moji prijatelji znaju da ja uvek imam ovo kod sebe, da ja ovo žvaćem kao luda. Ja ne znam da li više koliko sam ja ovo pojela u životu, da li više ima bilo kakvog efekta kad ja jedem ovo, ali sam navikla jednostavno da koristim ovo i stalno imam to kod sebe i stalno to jedem, pogotovo kad pevam i stvarno kupite kad vas boli grlo, možda vam pomogne ako meni ne pomaže više, mislim da sam malo pljunula. Samo odbrana, samo... A niste rekli akcija? Samo odbrana, samo
uništenje. I moja sljedeća stvar bez koje ja ne mogu je ovaj biber spray, pepper spray, kako se kaže? Pa šta god. Ovo stvarno, mislim da bi svaka ženska osoba ovo smela da ima. Ja ne znam da li je ovo uopšte legalno da se ima, možda me uhapse posle ove emisije, ali dobro. Mislim, šta sad da radim, ako je tako suđeno. I ovako, ja ovo uvek imam kod sebe i stalno mi je tu negde čak i kad spavam, zato što se ja mnogo plašim jer živim sama. I onda kao da mi neko ne zazvoni na vrata, ne daj Bože, onda mi ovo tu negde uvek spavam i onda mi je tu negde pored glave. Šanca, i baš pored glave, ali mi je tu negde blizu. I često kad nosim, kad znam da ću kasno da se vratim kući, kad izlazim negde, uvek mi je tu negde u torbu, negde u nekom džepu, da mi je tu pri ruci, jer se stvarno, nije mi baš svejedno kad se negde sama vraćam noću ili kad negde sama idem. I onda mi je ovo najlakše nekako, onako bezbednije se osjećam sad, nije nešto možda mnogo bezbednije. Jednom sam ovo čak prsnula sebi u facu, ja sam mislila da ovo parfem, ja sam tražila mami ovo da mi kupi i ona je kupila i nije mi rekla da je kupila, ona ga stavila tako negde tu među parfemima i ja da, kakav je ovo nešto čudan parfem, neki čudan, ja da ga prsnem ovako sebi da probam. Ja sam mislila da sam se ja otrovala, da sam ja umrla, da ću ja da umrem. Ja sam krenula da vrištim i da plačem, onda je došla moja tetka. Ja sam kako tom rukom gdje sam prsnula sam ja ovako uhvatila za ruku, njoj je posle ruka bila crvena. Ja sam vrištala, drala se, zovite hitnu, umirem, pomagajte ljudi i ništa se nije desilo. Zvala je moja baba na kraju hitnu, rekli su da stavim tu sladak kupus i da stavim čaj od kamilice. Nije pomogli, dalje me peklo, ko ludo, ali dobro. Nemojte da, opet sam pljunula, nemojte da se kačite sa mnom, znači ako me negde vidite da sam noću sama, uvek imam ovo kod sebe, znači nemojte da mi prilazite ni slučajno. I sljedeća stvar bez koje ja ne mogu, ne znam koja po redu, su ove moje torbice. Mislim kao ne baš konkretno ove dve, nego generalno torbice, pogotovo male. Ja nemam, ja mislim, ni jednu veliku torbu, imam one torbekanje ovolike, ali to su mi one kao putne torbe. I sad ove torbe male, imam gomiletinu ovih torba i onda uglavnom nosim samo jednu. I onda ja mislim da ljudi svi misle da imam samo tipa ovu torbicu, zato što nju stalno nosim. Ali ne ljudi, ja imam još torbice, samo ih nikad ne vadim i nikad ih ne nosim. I nekako su mi slatke i male i onda ja unutra mogu da strpam sve što hoću. Stavim mali karmin, stavim kartice one moje, stavim sve onako sitne male stvari i onda se meni ova torbica napuni do vrha, ali su mi baš praktične i ne volim kad imam one velike torbe, to mi je nekako teško, mislim. I onda sad nekako velika tu ovako, ova mala, ni ne primećujem da je imam, pogotovo kad negdje idem sa Noam i onda sad kao ajde velika torba, Noa, nekad kesa sa štiklama, ba stvarno, nema potrebe, meni ovo super ovako, ove male torbice su mi do jaja. I sljedeća stvar bez koje ja ne mogu je četka za kosu. I sad ono ja mislim da su verovatno svi donosili ovdje četku za kosu, ali ja stvarno ne mogu bez četke za kosu. Inače ja imam prirodno loknastu kosu i onda ja ne mogu da češljam kosu kad je meni suva kosa. A ako ja ne očešljam uopšte, meni se toliko mrsi kosa, ja ovdje ovako imam sve gnezda, onako kao ptica nekada mi se nasadila ovdje. I onda se ja češljam kad se kupam i onda dok mi je mokra kosa stavim onako masku ili regenerator ili nešto da se češljam tako jadna dok se kupam, no nemoj da laješ više. I onda se ja tako češljam i ovako inače me mrzi da se češljam, ali četka za kosu dok se kupam obavezno zato što mi se mnogo mrzi kosa. Nadam se da nema neka dlaka, evo jedne, malo su ispale. I eto, to je četka za kosu. I sljedeća stvar bez koje ja ne mogu su moji ključevi od stana. Naravno ne vozim kola pa nemam te ključeve, ali mislim da nemam ove ključeve ne bi mogla da uđem u stan, jel da? Ne bi mogla ni da izađem. I onda znate, ovo je jako važna stvar, ne znam što se niko ovoga nije setio da nosi. Vjerojatno su donosili ključeve od stana. E da, ja ovdje imam ključ od stana, ključ od podruma, ovo mi je ključ od onog poštanskog sandučeta koje je razvaljeno pa mi ne treba. I ovo mi je ključ od neke šupe koja ne znam ni gde se nalazi iskreno pošto iznajmljujem stan. I onda ja imam neku šupu koja ne znam gde je, ne znam kako izgleda, ali je imam. Ali dobro. I ja imam neki trip, kad sam bila mlađa, sam bila još uvek srednjoškolka, pošto sad idem na fakultet pa sam student. Tata mi se stalno drao zato što ja stalno gubim ključeve. I onda meni je to prešlo u naviku da ja konstantno uvek gledam da li mi je tu ključ, da li nije. I jedno mi se desilo da sam ja u čizmu ostavila, znači ja sam se vratila iz grada i ja sam u svoju čizmu ostavila koju sam nosila to veče u grad, ključeve i nisam mogla da ih nađem ne znam koliko dugo. I onda kao, ja obuvam tu čizmu neki tamo sljedeći put i kao ključevi. Tata htio da me ubije naravno.
I onda mi je brat ostavljao na prozor njegov ključ jer sam krila od tada, sad sam opet izgubila ključ i onda mi se to prešlo u naviku da ja ne sam da izgubim ključ i onda mi je stalno tu negde, gledam ga da li mi je tu, da li nije i onda kad odem negde, na primjer u kafić, ja prvo što proverim jeste da li mi je ključ tu jer ako nije onda se uspaničim, nije mi dobro, nije mi do života, šećer i vodu, molim vas i eto, prešlo mi u naviku da mi je uvek tu i da uvek proveravam da li ili mi je tu. Poslednja stvar bez koje ja ne mogu su patike. Divne. Ovako, ja mogu bilo koje patike da nosim, često nosim štikle, ali ja nisam neki ljubitelj, kao ja volim štikle, lepo mi stoje, volim ovako da si gledam svoju nožicu kad nosim štikle, nekako mi deluje elegantno, ali me mnogo bole noge i onda kad god nosim štikle ja uvek nosim i patike sa sobom, kad izađem, kad pevam negde, kad snimam nešto, uvek imam patike sa sobom jer me bole noge i mrzim tako da se vraćam kući, imam štikle da nabadam i uvek izađem negde, 5 puta sam rekla uvek. Ja imam kesu, torbicu, obaveznu kesu idu patike, torbicu i tako skockana sa jednim patikama i obavezno ih presvučem. Uglavnom mi štikle služe za slikanje, neko vreme ih nosim, posle ih skinem. Patike su mi omiljena stvar na svetu, ja bez patika ne bih mogla da bilo kakve patike, znači bilo koje patike mi meni dajte, ja ću da ih nosim. Obožavam patike, uvek imam patike, kad je sneg bi nosila patike, dok pada kiša bi nosila patike, kad je sunčano, na plažu bi nosila patike, svuda bi nosila patike i eto. To je to. Ovo je moja omiljena stvar. Pored Noe. I ovo je bilo 10 stvari bez kojih ja ne mogu. I imam nešto da vam kažem. Morate da nastavite da pratite ovu emisiju, a isto tako morate da pratite mene, zato što uskoro izlazi vaša nova omiljena pesma koja se zove Promene. Tako da pratite i mene i emisiju i vidite šta će to dalje da se dešava. Ljubim vas!